zašto vidim. Evo. I ovaj, šta ću, kao, mora neko da uradi, mora nešto neko da uradi, inače niko, ovaj, a što se tiče te teme, ovaj, ja verujem da je slobodno bilo možda neprijatno, zato što, ovaj, zbog cijela te situacije u našem, eto, našem odnosu. Vidiš, deja vu bi se desilo. Pa meni se desilo. Ovaj, tako da, ovaj, pravi fakt, a? Ne, šta sad reče se babi i žabi. Šta? Babi i žabe mešam. Ne, mešam, nego ja sam videla sam i to. Rekao da mešamo babi i žabe. Odmah da se odlučio. Ko je baba, ko je žaba? Kristina ili Luna? Ja sam baba, ja sam starija. Ove, tako da, eto, neću dalje da komentarišem cijelu situaciju, imala bih mnogo to što kažem, ali sam se tada se ogradim od toga da sam ja... E, to je to što Milica kaže, ne treba da kažeš, ja sam za to da ne treba, ali to, zašto vi uvek... Ne treba da kažeš, ne treba da tu rečenicu da izgovoriš.